I svi se dobro provedu baje kad dođu, iskren, znaš. Ali to je ono posao, izađeš na binu, ishavarišeš ceo taj gas, kapiraš baje. I... A što znači nikad nećeš biti gas? Pa ona baje nikad neće biti gas. Razumeš, ona ni ne kapira liče šta je gas. Uvaženi gospodine. Uvaženi gospodine, da. Razumeš? Kako ne kapira? Što znači biti gas, da budeš okej? Uvaženi gospodine, a? Biti gas znači Bajo, biti... Bajo, gas... jesi ti gasiraš nekad u životu? Gasiraš se 100%? U elementu, se, znači nećeš biti... U elementu, čuti Radmila, bre, ne znaš, bre, ličeš ništa, bre, čuti tu. Ja ću tek tebe da uvedem u gas, kad kreneš... U frekvenciju. Kako su frekvencije? Evo, pitaj i stadija... Kad ja Radu dovedem da krene, da ga šije, da ga struže, ba, ono, ko krave da muze, ba, to će biti gas. To će biti gas. A evo, pita Stanija, šta znači gaserka? Da. Gas, gaserka. Pošto jedna devojčica sad je u pubertetu i s familijom kaže, ja bih volila da budem gaserka. Što to znači? Gaserka? Da. Pa to je ja da te... sve zarazumela pa to. Je pa sora, evo kao i kaže, dete, volio bi budem gaserka, stvarno, znači... E, a, ja vreko, ti nikad ja, nećeš ja, biti gas. Pa, znaš šta, gaserka ti je ceo gas da budeš... Gaserka ti je ceo gas da budeš ono to ti, da budeš real, da ne fejkuješ normalno, kapiraš? I da slušaš gas muziku, kapiraš? Zamisli sad znači, jednu... moju muziku. Jeste slušala ti moju drago muziku? Drago mi re, samo sekund. Zamisli sad jednu babu u okolini Negotina, koja gleda ovu emisiju slučajno dobro. I čula je ovu rečenicu. Dobro. I kaže komšinici, čiju televiziju ja gledam, koji je ovo kanal? Nije razumela ne, ništa. Kaže, čiju televiziju? Nijedu, gledam, čiju televiziju ja gledam, koji je ovo gaz? Pa, pa kaže, ne, okrenje se ka komšinici, kaže, gde si gaserka? Ono, kao. Ne, pa, ništa da, nije razumela što si rekao. Ranije je bilo Jadranka, sad je gaserka. Gaserka. Kapiraš, sad se babe zovu gaserke. Znači, pa vidi koliko se baba, ovi baba, žene. Baba, ja baba. Žene, ne, žene. Da, žene. Babe su sa 90 godina, baje, ovo je sve mlade žene. Pa jeste, baje, sve ste mi je lepe ovde i sve... Jao, šećer, jeste. Najlepšu publiku imamo to. Da. Ovaj, svaka žena je lepa, baje, na svoj način. Svaka žena je lepa na svoj način. I godine su samo broj na papiru. Kapirate, gospođo. Nevjerojatno, spremi papire za razvod, ba, upoznao sam gospođu. Ne, gotovo, gotovo, gotovo.